Od 2017. godine, dakle od godine kada je predsednik Vučić došao na funkciju predsednika Republike, ne samo da su one bolne reforme koje je predsednik kao premijer sprovodio od 2014. godine počele da daju rezultate, već je Srbija svake godine sve više počela da pomaže i Srbima ovde u Bosanskoj Krajini, u povratničkim opštinama kao što su Bosanski Petrovac, Grahovo, Glamoč i Drvar. Samo kada pogledate, Drvaru je u te četiri godine pružena pomoć od 2.915.000 evra, kada su u pitanju konkretni projekti, ovde u Bosanskom Petrovcu to je oko 250.000 evra koji su otišli na nekoliko komunalnih projekata. Ovoga puta Ministarstvo spoljnih poslova, Uprava za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu je zajedno sa Centrom za podršku i pomoć povratnicima, koji vodi Nemanja Davidović ovde u Bosanskom Petrovcu, izašla u susret za 35 porodica, povratničkih porodica, ne samo srpskih, ima i bošnjačkih porodica, koje su dobile po steonu junicu. Staro ono, narodno je otprilike da kada jednoj porodici date kravu kao da ste im dali jedno radno mesto. Sada je to 35 porodica. Danas smo dogovorili da to uradimo za još 27 porodica, jer je bilo ukupno 62 porodice koje su ispunjavale uslov za to. Naš dobri domaćin, Spase Lončar, ovde u Krnjevuši, čovek koji se ozbiljno bavi poljoprivredom, kome je ovo četvrta krava u njegovoj štali, koji drži konje, koji drži preko 60 ovaca, ima troje dece, ovde obrađuje i radi oko 50 hektara zemlje, je jedan od tih domaćina, jedna od tih porodica, koja je upravo ta Srbija, koju je predsednik Vučić podigao na noge, počela da pomaže. Nastavit ćemo u vremenu pred nama da pomažemo još. Da pomažemo Srbima upravo ovde u Bosanskom Petrovcu, da pomažemo i u Drvaru, Grahovu, Glamoču. Nešto će i direktor Gujon reći o tome šta smo još uradili za Srbe u federaciji. Ali ono što je važno jeste da ćemo pomagati njihovim komšijama, bošnjacima, muslimanima. Ne može da bude samo jednima dobro, a da drugima bude loše. I to je ono što jeste naša politika, naša regionalna politika, kao što je predsednik Vučić u početkom ove godine pokrenuo upravo tu politiku doniranjem vakcina i Federaciji, i Republici Srpskoj, i Crnoj Gori, i Severnoj Makedoniji, a posle toga je Srbija otvorila svoje granice za sve građane susednih država koji su želeli da dođu da se vakcinišu. Evo tako danas pomažemo ovde našim sunarodnicima u Bosanskoj Krajini. Nastavit ćemo to da radimo, jer samo ekonomski jaka, uspešna Srbija dobar je oslonac Republici Srpskoj, ali i svim Srbima koji žive u okruženju.